Ja bih uzeo ono. Bih uzeo. U redu. Dobro veče. Dobro veče. Gospođo Kosovka. Dobro veče, gospodine. E, Radenko je. Izvolite. Jeste dobro. Super. E, ja bih ono uzimao. Ono oko čega smo se dogovarali prošloga petka. Pa važno. Radenko je. Znam, ovaj nije problem, gospodine. E, ja sam s braćom razgovarao i ja bih uzeo malo više toga. Uzeo bih to malo više neka toga, leba nije. Ja sam razgovarao s braćom, oni su mi po inostranstvu većinom. Rašo je za to bio. Bogda nije. Za malo sam se pogomnali oko tih rabota. Ali, evo, malo smo se, ono što se veli, i posporječkali, ali smo odlučili da to ipak uzmemo. Odlučili smo se da uzmemo to, oni imaju nešto para, uzajmili bi mi, ja imam 100 eura, oni imaju po 20-30.000 eura. Pa smo mislili da bi to uzeli od vas. Pa važi, nije problem, koliko komada da vas primim? Pa što mislite vi, da predložimo možda, za nekih 50.000 eura bih sad možda uzeo. Koliko bi to moglo doći komada, ja sad... Treba da računam, žimiti. Žimiti. Žimiti, mi po kosovski žimiti. Aha, ja sam... Pa što da radim ja sad, da rečem Ljubu da računa on to. Bolje no da se vi maltretirate oko toga. Pa, nema problem. Ljubo, ne velim vama, Ljuba zovem. Ljubo! Ljubo, ali mi izračunaš odati svega za 6.000 eura talismana koliko mogu uzeti. A po koliko gostov ga prodaje to? Pa reka sad ti, brate, ne budi naivan, stara mu majka. Nemoj svaku istu glupost da pričam, svaku noć istu glupost da pričam. 250! Računaj ti po 200, Ljubo. Po 200 euro jedan komplet talismana po 200 eura. Jedan komplet talismana, 200 eura je. Ne, po, znači, jedna manija ti je 200 euro. Jedan manija 200 eura. Da. Ljubo, 200 eura jedan manija. Napiši mi to, za 6.000 i 200 eura. 6.200, podijeljeno sa koliko? A Ljubo, uzmite živa. Pitaj me će li živa uzima. A koliko da mi je živa, koliko nam... Živa da mi... Koliko nam živa dođe na 6.000 eura? Jedna živa. Jer jedna živa? Ne, za ovaj 500 eura ti je zaštitnik živa. Zaštitnik živa, Ljubo! Na zaštitnik živa, 500 eura! Zaštitnik živa! 500 eura, jedan zaštitnik. Jeli gospođo god, jedan 500 eura! 500 eura! 500 eura, jedan zaštitnik. Jedan zaštitnik živa! Hajde, moj dobri Ljubo, hajde, izračunaj mi to, sokole. Vidite. Reci. Strah me da ću se preći. Udario ti u bankinu, dauk! Strah me da ću se preći. Zašto da se pređeš? Mnogo mi je to komada, strah me da ću se nagrditi, da ću zakopat familiju. Zašto, zbog čega? Ne bih volio da zakopam familiju sa tim poslom. Ja pa... znam, ja sam gostovan na ovu emisiju, ovi momci što rade ovu. A dosta mi je toga, više on me maltretiraju svaku noć, hoću da priča. Ja, pravo da vam rečem, radi reklame, više ono što me ljudi zovu poslije. A radi te emisije, radi te fukara. Da ću ja njima... A Ljubo, što kakvu prevaru ne napravite, nek se odgovorite, te lažne talismane. Ljubo, da ne Ljuba. Ljubo, jesi izračunao, brat? 30, dođe ti tačno 30, živa... Ne trije živa, dvije talismana sa živom, 6.000 eura. Po 10. Čekaj, ja, 30 talismana sa živom? Po 10 eura. Jedan komad sa živom je 200 puna... Čekaj. 6.000, sad ću ti izračunati. Hajde, moj dobri Ljubo, hajde izračunaj mi to, sokole. Gospođo Kosovka, recite, imate li još što da predložite, možda ustaje talisman da kao neki suvenir dam, onaj, ili nešto da dam kao častim mušteriju? Ima li što da mi se predloži iz toga asortimana? Ma, samo mogu da te častim sa nekom animalijom. Anomalijom, s nekom... Da bome, to ti je za ljubav. Uzem bih ih anomalija, za svaki talisman pojedu anomaliju da
Da imam. Slušaj, gospodine, da ti kažem nešto. Verovo ili ne, ali to ti je sigurno. To ti je kada daš pacijentu, to nema, mora da ne postoji ljubav i sreći sve. Pa meni je to, ne bih volio da, ja bih lako uvalio 20-25 komada, sad imam na spisak, evo ga, evo. Evo ga, Radenko, Ljubo, Svetlan, o, ne, ođo, ima 5 komada, mi ođo naručio, sam i ođo 5 komada. Ja, aha, znam, ja imam prođu za 20-25 komada talismana, ali me je strah da ako ne krene posao, da počnu da mi vrću talismane, a ja još nisam ni raskrčmio onih, što imam, koliko, 25, ako sam proda 25 komada, ostaje mi koliko, 25, ostaje mi 175 komada. Što da radim s tim? Što da radim ja s tim? Sve ćeš to da prodeš. Jeste li sigurni li u to? Pa Boga mi da ti kažem, ja, evo, znaš kako ja pišem? Samo po potrebi. Kako? Evo ga Ljubo, Ljubo, e! Gospođo Kosovko. Reci. Ja bih da se mi dogovorimo, ja 6.000 ću da uložim. Važi, nije problem. A mene 300 komada vele ovamo po 10 eura, 6.000, možemo li mi nešto da prevarimo nekoga ili nešto tako? Nekoga da damo nekome nešto lošije kvaliteta žive, ali to... Nema loše kvaliteta, nema to, ne dolazi obzir. To nije loše kvalitete. Koliko ste vi rekli na 200 komada žive, koliko mi treba žive na 200 komada talismana? Koliko bih ja treba komada žive? Koliko ste vi rekli na 200 komada... Pa da ti kažem nešto, to je tvoje koliko će da uze žive. A ja mogu uzeti žive koliko god hoću na 200 komada talisman. Znači nije u pitanju talisman živa. Nego ja mogu žive da uzmem koliko god hoću bez obzira na broj talismana. Nema problema, gospodine... Ljubo, izračunaj mi moj dobri Ljubo, čekaj, 40 komada žive. Čekaj, kako to dođe, gospodine Ogovcu? Živa talisman, je? Da. Živa talisman. To je 30 komada, je tako, dragi? Halo, dragi, smo se dogovorili, tako znači, 30 komada! E, hvala ti, moj dobri Ljubo. Hajde. Ja računam na 200 komada talismana, a sad mogu da računam, znači, odmah sad mogu da računam na 200 komada talismana. 200 komada živa ili animalije? 200 komada, a ne moja računa na 200 komada, moj drago ga da zovem sad. Dragi! Da će on računati 200 komada? Pa smo se dogovorili Ljubo na 200 komada? Nemoj na 200 komada, neka vidimo prvo će li potra krenut, evo ti udari neku obakin. Ja ću za 200 komada talismana, pa nećemo se 100 puta dogovorati, jedno istu stvar. Ne verim, gospodinu Kosovku, ne verim za živu. Pare, nije, ne možeš tako da pričaš. Ne verim za živu 200 komada žive, to ne verim. 200 komada anomalije bih uzao. Gospođo Kosovko. Molim. Je li 200 komada anomalije, smo li to pričali? Da. 200, još, čega je bilo 200 komada još? Pa ti tražiš i žive zaštitnik i anomaliju. Anomaliju, znači... anomalije u kuću da mi unosi. Neću da mu dajte 200 komada, pa žive. Ja hoću 200 komada. A ne možeš živu? Ja ću za svoju familiju uzeti. Nećeš te ti pitati. Može li se uzeti, gospođo Kosovko, 200 komada žive? To ne može, 200 komada žive je mnogo. Pa, da vam kažem nešto. A neću da te kupam nju. Ako hoćete, ja mogu i 200 komada da vam napravim. Nije problem. Ali to preskupo bi mi bilo 200 komada žive. Pa znate šta, živa ti je zaštitnik, to ti je skupa. Koliko bješ onog živa, 500 eura, je li tako bješe? Da, 500 eura je jedan komad. Ljubo! Znači, 500 eura... Moraj, drago Ljubo! Ovako, računaj mi 500 eura komad žive, računaj mi za 6.000 eura koliko bi moga žive kupit i da mi ostane barem 100 eura da imam za anomaliju, da imam anomaliju da uzmem. Sad ću računati. Hajdemo, dobri Ljubo. Imam 100 eura računati. Gospođo Kosovko. Pa recite. Ja bih uzeo anomalije 200 komada i ajde računam, neke mi uzme žive, neću se zaklad. Da uzmem žive 60 komada.
Pa da vidim kako bi krenulo, ja bih žive uzima na veliko. Koliko može doći žive za 100.000 eura? Koliko god hoćeš. Znači, za 100.000 eura bi mogao dosta živjeti. Hoće 200 živa, ali nećemo to raditi. A ne velim da ćemo raditi, Dragiša. Što će ti 200 živa, ti ne moraš prodati ovdje, nije. A ne velim, ne slušaš, ne velim 200 komada. Ovdje 900.000 eura. A ne, no 30 komada, jesmo li rekli da ćemo uzeti pare od... Mi nemamo preko 40.000 i to treba da se pravi parket i treba ono što se ženi plaćalo, treba da se vraća jer su dolazi na njene braće da mu udaraju. Pusti, voli, gdje Ljubo? Ljubo! Jesi mi izračunavao, Ljubo, sokoli? Ja prosite. Evo, svako malo računa. 600.000 nemamo da damo za ta govn. Ja imam 40.000 da odvojim ako ćete, ako ona hoće, ako neće. Neću da se dogovara. Neću. Ajde, ja ću da vam pomognem. Ajde, nemoj da se svađate. A recite mi, imate li kakvi prijedlog da riješim problem u familiju? Ajde. Ja ću vas častiti nešto, znači nije problem, samo recite mi... Ne možeš ti sve pare iz kuće da uzmeš, šta to je, to nisu samo tvoje pare! A stani, Dragiša, dogovaramo se! Zajedničke pare, Ljubo! Izradi napolje! Izradi napolje! Ne možeš se svađati mu pre... Izradi mi, Dragiša, napolje! Prekini sad razgovor, ne možeš se dogovarati bez nas! Dragiša, izradi napolje! Sram te bilo! Nećeš se bez nas ti dogovarati! Zaj mi Ljubo! Zaj mi Ljubo! Sram te bilo! Sramota jedna, džubre jedno! Tako ćeš ti prinesemo! Zna se ko je zreo kuću! Ljubo! Ljubo! Jedi te čuravo! 600.000 nemam! Svati! Svati da nemam! A naći mi ih! Naći mi ih! Ubiću da ga zetam! I tebe i njega! Ubiću da ga zetam! Naći mi ih! Ja donosim! Ja radim ovaj posao da biste ih živjeli! Sram vas bio! Oprostite, gospođo Kosovko. Pa šta je to što se svađate? Izvinite, nije, vi ne brinite, to je malo komunikacije, malo čuda između nas. Ovaj posao koji ja radim nije lak, vi to dobro znate. Da. I hoću da mi se jedno ljudsko hvala kaže. Ne želim ništa bez to ljudsko hvala i da se ulože ove pare da mi se pozajme da uđem u ovaj posao. Da. Možemo li ovako, da ja malo popričam s njima samo da riješimo ovaj spor i za 5 minuta vam se ja javljam. Ajde, važi. Prostite, molim vas, sad ću ja odmah. Ajde, Dragiša. Ajde, pozovi me, ajde. Važi, hvala, prijatno, prostite.